U vinu je mudrost, u pivu je snaga, u vodi su bakterije. Ne možete biti prava država ako nemate svoje pivo i avio kompaniju. Mi smo jako mladi, scena je na samom početku. Ta je razlika između industrije i krafta, da ljudi surađuju, svi se poznajemo, svi smo prijatelji. Kvalitet je na prvom mestu, zašto? Jer je pivo nepasterizovano, nefiltrirano, bez konzervansa, bez bilo kakvih aditiva, bez ikakve hemije. Kad pomislim na pivo, ja prvo pomislim na hmelj. Ako mu slad daje neko telo, onda mu hmelj daje dušu. Pomoći će ukoliko imate neki fudbalski klub ili nuklearno oružje. Ali, u najmanju ruku, treba vam pivo.